Gust crni dim prekriva nebo. Došlo je do požara. Rosijski vatrogasci odmah su izašli na teren. Izbio je požar. Građani su zabrinuti. Za pogrešan potez odmah stignu kamate, za pogrešne reči odmah stignu naplate. Svaki put nastane požar, uđem u studio, ti pričaš, ja stvarno tu mikrofon sam ubio, ja sam nešto poput belog timana, rastao bez oca, vaša priča mi je šana. Svakom ko je bio tu neizmerno hvala, svi ruke gore, priča i dalje nije stala. Pričam istinu jer sam real shit, zvučniji nego Trevisovo it's meet. Da si bolji, ti samo misliš, uvek hoću krupno, jebeš sit, niš. Kako da reagujemo? Ministarstvo unutrašnjih poslova je na terenu. U Novom Sadu često događaju požar. Požar. Kako se zaštititi? Građani su prijavili da je izbio požar. Vi ste prazna priča, nigde vatre puno dima, mi opasnost od požara. Gori svaka rima, svi smo gladni para, uspeha i slave, pandure iritatni, skidaju nas zbog trave, ispraznimo flašu. Nije dosta, dodaj novu, svuda okolo gledaš jurnjavu za lovu, možda ne bi bilo tako da nismo sad nakrenuli kao klinci u kraju fudbal, sad nas zanimaju euri na sceni požar. Pravim rez, ako mi staneš na putu, jedem te ko Suarez. Sada je puni tanjer u čaši Jäger i led, sa njom zajedno obilazimo ceo svet. Gren, slem, šibam ko Đoković, pre, svež. Znaju nas ćoškovi, pun, štek. Daju se golovi, ber, ček. Glumite dobro svi. Na mesto požara Novosadska vatrogasna spasilačka brigada uputila je 4 vozila sa 11 vatrogasaca. Uzrok požara još uvek nije poznat.